govori, onda kad dobijem to, sam rekao, čerke, zvaću te, tebe, njega, Totovića, Simu, dobro ću, bez obzira, sve te sa Bačkom i gore ćemo kod, i, ili kod Bola, ili kod Bola, ili kod Mugosa. Bola je gore, neko bi rekao, kaj je došao? Pa rekao, opet će ja bio Beliču da ide gore, ono proletos, kad sam Simi napravio dobre pare, Sima otišao kupio, angažovao Sima neki šljunak, i ja taman ručam u tabani, Beliču, da. I onda tek Beli se sećao, preko Lade Globusa, nema ti, ko sam ja i sad. Uuu, to si ti, onaj, znaš, nemački iz Frankfurta. Ja kažem, daj mi sinketa, kad tu je zauzeno, šta radi kad seče pečenje, ono jak. I otišao bez mene, vidiš ti kakav je to mazgučina ispala, ja mu nisam zamerio. Otišao ono jagnje, ja mu tada namlatio 180. Ne si imamo kupiča, ako mislite da dobijete samo kad se smanjate sa kura. I ona tamo dođe, da me juri, da mu igram sad. Znači ja te blagodarim, blagosiljam, dam ti porodici zaštitu, Božiju zaštitu, ikonu ti poklonim, kao i tebi radiš i bilo kome što sam poklonio, znači to sam u srce čuva, kuću, tebe, sve, i ti da kažeš meni đavo. Ti koji sam tebi isto Boga dao ikonu, sve te majke, Bogorodice mi sutra kažeš đavo. Jel kako bi se ti osjećao ja tebi da kažem? To nije u redu. Pa nije, e takav je on bio. E takav je on i posle mu rekli ljudi, rekli su mu lepo ljudi. Ima, nisi to trebao, Bogo tebe mnogo voli i počnije, što je rekao, skočio je jedan, dva sata za Venka, uzao bi bombe, pistolje, za pojaka, grubu. Šta je sa Venka? Smirio su ga. Nisam ga vidio odavno. Zadržio ovu bafu vam još od njega. Ne znam da je rekao, meni pre 4-5 dana došao gore kod mene kuću. Ja ležao, došao mi do koje da neće. Gdje si lutao, ustaje iz kreveta, pusti me, gdje mi dobro rekao. Sedi rekao, on negdje žurio, šta radiš je bio, rekao jedno. Pa uče ja sam tada dobio 4.800 tiket. To si ne nema tad. To si ne nema. To sam dobio čoveku. Ti dao makar 200? Dao meni čovjek, pošteno, ja sam odmah vraćao 127, neko nula. Dao mi, dao mi 227. I kaže, evo, pusti ručak, kovu. Ajde napravi, uviđam te, ajde. Ajde napravi. Ma nema, vidio sam. Moramo ide to, ajde, ajde napravi, ja ti. Ajde, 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 ajde,